Rim avionom, dobra klopa, luksuzan hotel. Ovo košta mnogo. Pogrešno. Ceo ovaj put, povratni let i hotel sa 4 zvezdice koštao me tačno 150 evra. Ja sam Bole, a vi gledate Bole und Reisen. Tu sam da vam pokažem kako da spojite jeftine letove i luksuzne hotele i da jedete po restoranima. Krećemo. Moj let je bio jutarnji i to u pravom smislu reči jutarnji. Zašto? Zato što su letovi u Cirk Zore uglavnom povoljniji. Bolni, ali povoljniji. U ovom konkretnom slučaju Air Srbija 53 evra sa uključenim ličnim prtljakom. A ako imate emocionalni prtljak kao ja, taj se ne računa. Ovde sam čekirao svoj ručni prtljak i to radim kad god mi dozvole. Trik, izabereš osobu suprotnog pola na šalteru. Širok osmeh. I pogled u oči je ključan. Ta osoba mora da ima utisak da je u tom trenutku za tebe jedina osoba na svetu. Zaboravi telefon, ako ljudi za tebe gunđaju, ignoriši. Fokus na toj osobi. Pre ukrcavanja free shop je obavezan. Tester, isprskaš se i gotov si. Nikad ne znaš koga možeš sresti u avionu. Italijanka pored tebe, Italijan, šarmantna stjuardesa. Uvek je važno biti spreman, a kada lepo mirišete, to je polovina posla. Ladies and gentlemen, we are starting preparation for our departure. All electronic devices must be switched off. Mobile phones must either be switched off. Air traffic control advised us that due to the heavy traffic at Belgrade Airport, we must remain parked at the gate until we can sequence into the departing flow of traffic. According to the air traffic control information, the expected departure time is in the next 10 to 15 minutes. After that, as you can see from both sides, there is a lot of snow that has accumulated on our aircraft, and it must be removed. Krajeva Brača, Jadranskog mora gde se upravo nalazimo, a ubrzo ulazimo u Italiju gde ćemo preletiti Peskaru i nastaviti naše zbližavanje ka Rimu. To letimo na visini od 10.300 metara, brzinom od 850 km na čas. Spoljašnja temperatura vazduha na ovoj visini iznosi minus 52 stepena Celsijusa. Na letu nas očekuje vedro i mirno vreme. Povratni let izabrao sam Wizz Air jer je bio najpovoljniji za 36 evra. U Vizu se prtljak doplaćuje, to sam detaljno objašnjavao u prethodnim videima, tako da je link u opisu ako vas zanima. Znači, normalna kompanija, ručni prtljak je uključen, budžet kompanija, jeftiniji letovi, ali se prtljak naplaćuje. Ja sam ovu kombinaciju uzeo zato što sam hteo da platim što manje, a da imam što više vremena u Rimu. Ne gubi se ni jedan dan u putu. Sat i 10 minuta kasnije sam sleteo u Rim. Posle svih procedura, ostalo mi je samo da provalim kako da svoju balkansku glavu dovučem do hotela. Preko puta izlaza sa aerodroma nalaze se sve opcije za prevoz od centra grada ili gde god već treba da idete. Ja sam išao poprilično daleko. Prva opcija je Leonardo Express. Ide direktno do stanice Termini i karta je 14 evra u jednom smeru. Druga opcija je regionalni voz koji ide do stanice Oscijence i košta 8 evra. Ja sam naravno izabrao regionalni voz zbog cene. Leonardo Express 14, regionalni voz 8. 6 evra razlike. Postoji još jedna opcija, šatl do vrata. Oni te vozi direktno od tvojeg hotela. Cena je 40 ili 60 evra za dve osobe, u zavisnosti od popunjenosti. Fazon je da je to ista cena iako ide samo jedna osoba. Znači, solo putuješ, plaćaš kao da neko ide s tobom. Čudno, ali je tako. Oni imaju svoj web sajt, ali tu samo popuniš prijavu. Plaća se na licu mesta.
Moja preporuka, pitaš ih direktno, imaju malo kancelariju u prolazu na putu prema peronima za Leonardo Express i regionalni voz. Šta je bitno, ne voze svuda. Na primjer, moj hotel je bio dosta daleko i rekao su da tamo ne idu. Tamo sam samo pratio znakove za metro, jer sam trebao da idem do stanice Laurentina. Karte se mogu kupiti na mašinama. O cenama ću detaljnije kasnije, ali ukratko, pojedinačna karta je 1,5 evra plus pola evra za izradu kartice. Znači, ukupno 2 evra kad je prvi put uzimaš. Pa posle to isto možda dopunjuješ. Izašao sam iz metroa i uhvatio autobus 721 prema hotelu. Ovi autobusi u ovom kraju su uvek poluprazni, nema gužve. Važno je, ako hoćeš da ideš na sledećoj stanici, moraš da pritisneš stop dugme, inače samo prođe. Malo peške i stigao sam. Ukupno 8 evra za voz i 2 evra za metro kartu. Kako sam dobio ovakav hotel? Moja taktika je jednostavna. Izaberem nekoliko hotela koja hoću i onda na njih izvršim digitalni napad. Klasična rezervacija na Bookingu je išla od 200 pa do neverovatnih 500 evra. Međutim, istraživanjem sam naučio da je ovaj hotel u nekom sastavu lanca Barcelo ili Barcelo, kako se to već kaže. A svako ceni lojalnost, pa čak i hoteli. Instalirao sam njihovu zvaničnu aplikaciju i učlanio se u program lojalnosti i postao drug član. Oni tvrde da ako ovdje rezervišeš, dobijaš najbolju cenu i popust od 5%. To je ispalo tačno, jer cena je bila 130 evra. Naravno, za mene to nije bilo dovoljno, pa sam iskopao voucher za popust na ovom sajtu. Unio ga i cena je pala na 117 evra. Tip top. Aplikacija je korisna jer preko nje možete naručiti svašta u sobu. Kapu za tuširanje, papuče i vešalice. Ali ako naručite dodatne vešalice, doneće žičane. Ali kako neki stručnjaci kažu, žičane ne puštaju tkaninu. Kao vernom članu lanca, za koji sam čuo pre 3 nedelje, stalno su mi donosili neke znakove pažnje. Trude se ljudi. Hotel je ogroman. Restoran na 7. spratu, 6 spratova soba. A ako niste raspoloženi za druge ljude, postoji i lift iz kog se izlazi direktno napolje. Diskretno. Imaju čak i teretanu. Ja nisam neki aktivan lik, ali deluje mi dobro. Zaista svega ima. Italija, naravno, pa ima mnogo vrsta kafe, 2 tostera, gomila kolača i dobri sokovi. Za večeru je izbor manji, ali sasvim ok, s obzirom da većina gostiju nije bila zainteresovana za hranu uveče, ako me razumete. Tuš je vrhunski, ima gornju i donju opciju.
Krevet je bio odličan, spavao sam dobro i opušteno. Mana po meni su ovi štekeri koji su ispod ovog stočića, pa je potrebno malo gimnastike da se ubode. A ova stolica odlično pozicionirana, naročito ako se neko ko voli da se sprema satima, prebacuje nogu preko noge i menja poze. Terasa ima stolice, ali nema sto. Zavese za zamrčivanje nisu loše, ali može to i bolje. Moja preporuka, postanite član, uzmite popust i doživite jedinstveno iskustvo kako oni obećavaju. Kao što je pisalo u hotelu, kratka vožnja autobusom, pa metro na stanici Laurentina i vrlo brzo sam bio u centru grada. Organizacija prevoza za Italiju iznenađujuće dobro. Silazim na stanici Barberini, pratim putokaze i stižem do nje. Fontana di Trevi. Interesovanje je ogromno, čak i rano ujutru. Svi slikaju sve i svakoga. Postoji red i mora da se čeka, ali kad si u Rimu, ovaj ritual je obavezan. Ja sam spremio ceo 1 dinar da bacim, široko. Uvek ima neki nervozni turista koji pokušava da baci novčić odozgo preko reda. To nije ispalo loše za mene jer me taj novčić pogodio pravo u glavu. Tako da sam ovde potrošio 1 dinar, a zaradio 1 evro. Znači, profit 116 dinara. Odmah pored je crkva, savršena za duhovni oporavak. Da se razumemo, verski objekti su dobri za dušu bez obzira na religiju. Ali katoličke klupe su dobre za noge, posle dugog stajanja. Od Trevija sam nastavio peške, koristeći aplikaciju Roma, klikneš na Get Inspired, izabereš rimske fontane i ona ti isplanira put u odnosu na lokaciju. U Rimu treba ići peške i uvek naletiš na nešto neočekivano. Dok sam tražio sledeću fontanu, izbio sam na španske stepenice. Ali osim turista, dešavalo se i još nešto. 2 mladih. Svadba. Neki me sa srećom. Još jedan koji je dobrovoljno potpisao kapitulaciju s osmehom na licu. Ja sam ovdje bio isključivo samo zbog fontane. Nedaleko i malo uzbrdo je Medici fontana. Nisam pao u nesvest od lepote, ali je dobro ispao što sam došao dozgo. Pogled na španske stepenice sa visine je odličan. A uvek je lepo gledati ljude sa visine, bukvalno i metaforički. Aplikacija je pokazala neki skup fontana 20 minuta dalje. I stigao sam do Piazze Navona, Neptunova fontana i još 2 pored. Tu je i crkva. Gužva je velika, pa kud svi Turci, turisti, tu i bole. Lep dizajn, nema šta. To su vam osnove obilaska fontana, a vi kombinujte kako vam je volja. Ja sam se vratio u hotel da se spremim za ono što je najvažnije, kafanu.
O tome u segmentu kafane, da vidite koje sam kafane obilazio. Opet moja baza, Laurentina. Metro do stanice Koloseum, logično. Dobra stvar kod poslednje stanice što je metro uvek prazan. Izlazak pravo na Koloseum, nema pripreme, odmah glavna atrakcija. Očekivano, gužva je brutalna, svi gledaju da se slikaju što bolje, neki se slikaju i 72 puta. Opa. Ima i ovi što skaču kao kenguri. To je moja lična klasifikacija, šta god to bilo. Da bi stajao ovdje u redu i popeo se gore, potrebna je karta koja se dobija u zamenu za novac. Oni koji plate mogu unutra, a mi ostali ih možemo posmatrati kroz rešetke. Kao da sam u zoološkom vrtu, samo obrnuto. Moja preporuka, vrati se na metro stanicu i izađi stepenicama gore. To je besplatan selfie spot. I slike su odlične. Moj plan je diktirala ona aplikacija Roma, ali sam usput nailazio i na neplanirane stvari, kao što je recimo ovaj grob neznanog junaka. Stepenice, pa terasa, pa druga terasa, samo se prate putokazi i sve se obiđe. Ima spolja, a ima i unutra. Dobro je što na poslednjoj terasi ima kafana za oporavak duše i tela. Za penjanje na sam vrh kupole traže pare. Preskočio sam. God naiđeš svugde fontane. Samo fontana do fontana. Krenuo sam dalje i shvatio da je blizu glavna shopping ulica, Via del Corso. To je neka polušetačka zona, pa ko voli neki izvod. Sljedeća stanica, jako bitna, Parthenon. Ulaz nije skup, ali red za plaćanje karticama i ostalim digitalnim čudima je bio beskonačan. Postoji i red za plaćanje gotovinom, a to je sa leve strane. Kao što se iz priloženog da videti, mi koji preferiramo ovaj način plaćanja smo brzi, efikasni i znamo šta hoćemo. I svi smo u srednjim godinama. Dalje, obavezno štivo je Trg Svetog Petra. Ja sam opet išao peške, iako je dalje. Duga šetnja, ali usput možda naletiš na svašta. Ovo su neke osnove šta je najvažnije, a vi kombinujte kako vama odgovara. Aplikacija je donekle korisna, pa je preporučujem. I da, malo dalje od Vatikana prema metro stanici sam naletao na drugu shopping zonu, koja je po mom mišljenju mnogo bolja od prve. Znači, ovde je bolji shopping. Poslednji dan sam posvetio kraju u kom je bio hotel, a to je
EU District. Ovo nije onaj Rim sa razglednicom. Krenuo sam metrom do stanice EU Palasport, pa preko ovog mostića i tu je veštačko EU jezero i promenada da šetnem. Ovo je Mussolinijeva verzija Rima, sve je ogromno, geometrijski savršeno i monumentalno. Potpuni kontrast onim uskim antičkim ulicama. Betonska utopija. Sa druge strane mosta se krije Garden of Cascade sa lepim vodoskocima. Moderno, mirno, prostrano, kao da su u drugom gradu. Ja sam imao plan da obiđem svašta, Kongresnu palatu, muzeje i slično, ali sam izgubio živce. Batalio sam plan, otvorio Google Map i rekao daj šta je najbliže. I tako sam doleteo na ovaj džinovski trg. Ovo je trg neki veliki, a ovo je nešto baš je veliki. Mnogo je veliki. That's what she said. Da sumiramo, ako volite arhitekturu, istoriju 20. veka i želite mir od turista, ova opština je top izlet za pola dana. A ako volite da jurite samo ruševine, gladiatore, onda preskočite. Ovo je za one koji žele drugačiji Rim. Kafane, možda i najvažniji deo svakog puta. Prva stanica, Hexo Eur. Najavljena je uživo italijanska muzika koja se nažalost nije pojavila. Ali nema veze. Cene su sasvim u redu. Ova pizza sa ništa, marinara je 9 evra. Neko bi rekao da ta pizza nema ništa. Ja volim sve pizze. Mesto je sasvim ok za neki romantičan dejt. Pametno je rezervisati sto, što može i preko njihovog sajta gde se vide čak i cene. Subotom je gužva, a radnim danima se samo ušete. Računajte da vas ovde romantična večera za dvoje. Hrana, kokteli, više pića, izađe oko 70 evra. Poslednji dan sam svratio u kafić pored ovog fancy restorana. Na kapućinu. Tu imaju gotova jela, pa je dobra opcija za brzi ručak pre povratka kući. Krenuo sam ka promenadi i naletao neki božićni event. Zabava, shopping. Ako ste u Rimu pred Božić, nije loše za posetiti. U ulici iznad ovog eventa video sam nešto poznato. Ali za ljubitelje grčke Kipra ovo je Svetogrđe. Ovo više liči na McDonald nego na grčku tavernu. Sve je automatizovano. Kad ovo zuji, odeš, uzmeš po služavnik. Hrana je zapravo dobra, ali cijela izvedba za jednog Grka bi bila uvreda najvišeg nivoa. I za kraj, realnost. Odmah blizu mog hotela je bila radnja PAM. Imaju sve, a ja nisam naročito bio kreativan oko ručka, nego sam ovde kupovao gotove sendviče za sitne pare. Ručak mi je bio sendvič, a večere su bile dobre. Krenuo sam iz hotela oko 4 popodne. Let je bio tek u 8, a cilj mi je bio da budem na aerodromu oko 6. Procedura je ista kao pri dolasku, samo rikverc. E sad, nešto važno. Automati za karte na stanici ne primaju papirne novčanice, primaju samo sitan metalni novac i naravno kartice. Ako mi je ostalo 8 evra u gvožđu, super, ako ne, šalter ili kartica. Pratite tablu i tražite voz za aerodrom i uđite u taj voz. I 40 minuta kasnije, eto vas na
Fiumicinu. Da ne zaboravim karte za prevoz. Mogu se kupiti na automatima na stanici, imate njihovu zvaničnu aplikaciju, a ja sam koristio Movit. Trebalo mi je 2 karte dnevno i 1 puta 3 zbog onog odlaska u kafanu. To je 10,5 evra za ceo put. Na primjer, da sam uzeo trodnevnu kartu od 72 sata, ona košta 20 evra, znači platio sam 11,5 evra manje. Te turističke karte se isplate samo ako ne želite da izlazite iz autobusa. Ovako, ušteda ide u budžet za picu. Ako ne znate odakle letite, na ulazu su ogromne table. Ovo veliko T znači terminal. Nađite svoj broj i to je to. Posle pasošne kontrole free shop. Nisam našao parfem koji sam tražio, to je minus, ali sam odradio svoj standardni ritual. Okupao sa testerom najskupljeg mogućeg parfema koji sam našao. I to je bio Rim. Luksuzni hotel, jeftin let, dobra klopa i 0 evra bačenih na gluposti. A sad smo stigli do mog omiljenog dela, a to je kraj. Koliko ovo zadovoljstvo košta? Prvo, letovi. Air Srbija tamo, viz nazad, 92 evra sam platio. Hotel sa 4 zvezdice, 3 dana, 58 evra. Na to dodajemo prevoz. Zahvaljujući onoj mojoj taktici sa kartama, to je 10,5 evra za ceo put. A sad hrana i piće, tu ti biraš. Imaš sendviče od evro, vodu, sokove kupiš u marketu za 5 evra. A ako si na budžet dijeti, možda preživiš vikend sa 20 evra za klopu i piće, možda čak i 15. Ja sam bole, siromah, ali volim da živim. Jedno romantično veče 35 evra, drugo opušteno 11, giro sendviči, piće iz marketa, ja sam za hranu i piće potrošio oko 71 evra. Sve je jasno, zahvaljujući mojim taktikama možete da prođete u Rimu za manje od 200 evra, a ako uživate kao ja, to može bude 230 do 250. Za ovakav hotel i grad, ja mislim da to džabe. Ako vam se sviđa ovaj koncept, jeftin let, luksuzni hotel i to za što manje para, lupite subscribe, zvonce i pišite u komentarima gde da idem sledeće, ili ako nešto nije bilo u redu. Bole se odjavljuje, ajde zdravo!